Poštovani gledatelji i gledateljice, sada kod sebe trenutno imam poklon box pod brojem 44. Pa ajmo vidjeti što se to sve nalazi u ovom poklon boxu. Čini mi se da imamo tematsku boju ovog poklon boxa, a to nam je boja lososa, pa tako prva stvar koju ću vam pokazati je ovaj predivan novčanik upravo te boje. Kao što možete primijetiti, on nam je ovako nekako prošiven, tako da izgleda kao da ima male jastučiće po sebi. Čak je i mekan. Ajmo ga malo otvoriti da vidimo koliko prostora ovom novčaniku ima. Ovo nam je nekako klasična šema većine novčanika, pogotovo ženskih. Dakle, ovdje imamo klasično prostora za kartice, za gotovinu. I imamo onda ovaj pretinac sa stražnje strane za sitniš. Imamo zapravo još jedan manji pretinac unutra, tako da stvarno ovaj novčanik je itekako prostran. Ako vam inače treba nešto veći novčanik, onda je ovo definitivno dobar izbor za vas. I koliko možete primijetiti, imamo ovaj zlatni mali šlic za dio kod kovanica. Idemo pogledati što nam to još donosi ovaj poklon box broj 44. Jednu predivnu maramu koja nam nije sad baš boja lososa, ali je nekako dosta blizu. Imamo te neke smečkaste tonove, izgleda stvarno jako dobro. Sastav nam je kao i kod većine marama koje smo imali kod poklon boxova, dakle imamo ovo nam je 100% svila. Evo sada sam i provjerila, dakle ova marama nam je 100% svila, dakle jako udoban materijal, izgleda stvarno jako dobro i ovakve marame s obzirom da nije stvarno velika možete kombinirati, možete nositi maramu na glavi ako tako nešto volite, možete ju nositi oko vrata, možete ju zavezati na torbu, s njom se stvarno možete itekako igrati, a ona ovako kako je nešto jednostavnija paše na sigurno jako puno vašeg ormara. I idemo vidjeti šta je to zadnja stvar koja nam se sakrila u ovom poklon boxu. To nam je jedno malo sjajilo za usne od brenda Revlon. I isto nam je tako nekako u tim nijansama roskastim, dakle nekakva nijansa lososa. Sigurna sam da ćete biti zadovoljni sa ovim poklon boxom. Dakle imamo sjajilo Revlon, kao što sam već rekla, u ovom nježnom losos tonu. Imamo ovu predivnu nježnu maramu koju možete kombinirati na različite načine i ovaj predivni novčanik boje lososa.